Magdalena, dobro. Pis! Magdalena, dobro jutro. Dobro jutro svima. Veliki pozdrav poljubac od mene. Osvanuo je i 10. to jest 11. dan našeg boravka ovde u Bečićima i vreme je da polako krećemo kući. Evo, 7:30 ujutru je. Magdalena je spremila svoju lizalicu. Nije Ja sam halik. Lizi. Nije haliku, nije ni ona koju smo koristili kada smo kretila. Ovo je neka sasvim nova. Zove se Lizi se vozi. Sa džumbirom i paprenom metvicom. Inače, Magdalena voli ovu lizalicu, haliku baš i ne, ali ovu baš obožavam. Evo, izvali bubu, nadam se da ti neće trebati. Meni već treba. Već ti je muka. E, ja, nadrljali smo. Evo, na kraju da sumiramo utiske, bilo nam je prelepo, kao i prošle godine, vrijeme je bilo odlično i toplo i sunčano svih 10 dana, samo je jedno jutro padala kiša, ali popodne je već moglo da se kupa, vetar je duvao 3, ali samo noći, znači od 11 uveče do 7 ujutru i posle je bilo sve normalno za kupanje, sunčano i stvarno je bilo predobro, s obzirom da je septembar, vrijeme je bilo odlično. Još da se pozdravimo sa morem i možemo da krenemo put Pančeva. Ćao more, sledeće godine. Ćao more. Divno smo se družili prethodnih 10 dana, vidimo se sledeće godine. Javljat ćemo se uz put ako bude nekih zanimljivih zadržavanja. Pa vidimo se uskoro možda za već nekih, pa jedno 4-5 sati možda i ranije. Vidimo se uskoro, ćao. Evo, nismo daleko od Makve, samo što smo krenuli, morali smo da pravimo pauzu. Tu smo na ulazu u Podgoricu i kraj puta smo stali u jednu prelepu pekaru koja se zove Merak. Imaju odličan i burek sa sirom i sa mesom i rolvičle i sve im je super. Veliki pozdrav i poljubac za vas, sve vam je odlično. Sad krećemo dalje, kao što ste mogli vidjeti, u pitanju je jedan novi sladoled, Candy Star se zove, ovako od vanile je i unutra su iseckane ovako ove čokoladne bombonice, na kraju kad pojedete sladoled imate ovako ovu držku koje se nalaze bombonici, evo bubu sad možeš da ih jedeš. I sad nastavljamo dalje pa se vidimo malo kasnije na sljedećem zaustavljanju, ćao!
Evo, nakon 3 sata vožnje, konačno smo stigli u Srbiju. Nalazimo se negde, ne znam ni ja tačno sad da vam objasnim, kanjon reke Lim je u pitanju. Eno, Lim se nalazi dole. Svratili smo u jedan restoran, to je etno restoran. Kraj puta nalazi se između Brodareva i Prijepolja i mogu vam reći da je ovde prilično lepo. Sve tako u nekom etnom stilu urađeno. Onako starinski, sve onako od drveta zapravo napravljeno. Posle ćemo malo bliže pokazati. Baš je ovde lepo i zanimljivo. Modelena, pazi da ne padneš. Da se plašim da će ova ograda da se sruši, da će da upadne dole. Dole je provalija, katastrofa. Ali je zato pogled odličan. Baš je lepo, baš mi se ovde sviđa. Dalena, ruška će da ti padne dole u provaliju. Ne mogu posle da je dohvatim. Restoran se zove Rendezvous, valjda. Evo, kao što rekoh, sve je u tom nekom etnom stilu. Sve je napravljeno baš bukvalno od drveta. Super, sve lepo izgleda. I pogled predivan. Mislim da se odavde pruža najlepši pogled. Tamo dole na rijeku. I evo, sve se sad odavde mnogo bolje vidi. Samo šteta što nije lepo vrijeme. Baš je tmurno i jako je hladno. Morali smo da obučemo trenerke gore. Evo, pogledajte kako je lijepa ova stolica. Starinska. Baš je strava. A pogledajte kako su divni lusteri kao neke pletene korpe. A preko puta nalazi se ova kuca koja, verovali ili ne, uopšte nije vezana. A tako tu sedi mirno. Baš je slatka. Stevan obožava kučiće i bio je oduševljen kad je video. Ćao kuca! Evo malo ćemo prići dole bliže reci. I evo došla sam do same ivice. Dole je provalija. Ali baš je lijepo. Nakon kratke pauze od nekih otprilike sat vremena, sada vas pozdravljamo i krećemo dalje. Javljamo se na našem sledećem zaustavljanju, to bi trebalo da bude na Zlatiboru, ako nas vreme posluži, znači ako ne bude kiše, vidimo se za jedno sat, dva na Zlatiboru. Ćao! Evo nas na poslednjoj planiranoj pauzi, evo nas ponovo na Zlatiboru, posle tačno 11 dana. Ne pada kiša, ali je oblačno i ljudi moji, toliko je hladno da ja sva drhtim. Stavila sam kapuljaču na glavu, sad ću i Magdaleni da stavim. Užasno je zima, ja mislim da je 12 stepeni sam, evo ona neće. Kad se budeš smrzao za 5 minuta ima da staviš i kapuljaču i kapu plus. Hajmo sada malo da prošetamo, evo, da ću da vam pokažem, ovde preko puta gde su bili oni dvorci, ono to je sve pozatvarano, tamo su neke trampoline, to je sve zatvoreno, zato što je užasno, užasno hladno. Grr, smrzle smo se, hajmo malo da prošetamo, pa nastavljamo naše putešestvije do kuće. Eno, Magdalena nije mogla da zaobiđe teretanu, eno je vežba tamo, da bi se ugrejala, verovatno, neće da prizna da je zima. Si se ugrejala, bubu? Padala kiša, pa da, sve je mokro, mokro su i ljuljaške i klackalice i ovo ovde. Sve je mokro i tobogan. Padala je kiša, da, i hladno je, uf. Evo, našla ona spravu za vežbanje. Tako, malo da se ugreješ, da. Kad nećeš da staviš kapuljaču. Evo i jezera. Sada da ga slikamo malo po danu.
E, Magdalena se predomislila, ćeš da staviš kapuljaču sada? Ne. A, dobro, vidjet ćemo do kraja da li ćeš je staviti ili ne. Evo i čuvene statue. Ćao, drugari! I evo nas opet ispred Avantura parka, ali nas ni ove godine vreme nije poslužilo. Ovo je već treća godina kako želimo da ga posjetimo, ali ili je noć, ili pada kiša, ili je mnogo hladno. Znači, valjda ćemo sledeće godine uspjeti konačno da ga posjetimo. I evo, prvo pa kokice. Kako kokice pre ručku, kako ćeš sada da jedeš? Mama, zima mi, moram da stavim kapuljaču. A sad hoćeš kapuljaču? E, baš mi je drago. Hehehehe, dočekala sam da i to kažeš. Ajde, sad idemo da ručamo. Ajmo. Već je skoro pola osam i naše putešestvije, odnosno naše letovanje se ovog trenutka završava. Evo, na kanđi smo uspeli za kraj da izučimo još jednog narandžastog slatkog zeku. Posle smo još više puta pokušali, ali nije bilo šanse, ona kanđa je nekako užasno labava. Da, bila je i žaba, ali tek to nije bilo šanse da se uzme. A i nije bilo nešto lijepo, jel da, Bubu? Da. Tako da, eto, nadam se da vam se dopao naš video i uopšte ovi naši videi vezani za morski serijal. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Šaljemo vam ledene pozdrave sa Zlatibora, ovde je samo 8 stepeni. Ajde, brzo idemo u kola i idemo kući.